Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi vlog. Ne bre. Da, dobrodošli u moj novi vlog, samo da ovaj mantil vežem ovako. Odvikla sam se od ovog snimanja vlogova. Kao što vidite, okupala sam se. Ustala sam kasno, ne želite da znate kad sam ustala. I sada hoću malo da se sredim, da se uljudim. Rešila sam da vam snimam neki onako opušten vlog, totalno realni dan u mom životu. Evo me, osušila sam kosu. Osjećam se krajnje nekako šlja. Tako da odoh na sladoled. Što se tiče kako sam se obukla ili ti outfit of the day, najšira majica je vrućina Helenke, koje možda nisu dobra opcija zato što je vrućina, ali kao, ajde, nema veze. I torbica koje se ne odričam, koju sam kupila još davno, ali je obožavam. I bol u leđima, i u stomaku, ali dobro. Epo ljudi, naravno sam zaboravila da snimam, jer 100 godina nisam snimala vlog. Uzeli smo ove sokiće, jedno smo se šetkamo. A napolju je, znači, toliko sparno i odvratno. Cijela sam se preznojila. Jedan dan se smrzavamo, drugi dan se kuvamo. To nam izgleda postala realnost. Ja ću da snimam. Evo te. Slatko, sad ću da vas provedem, room tour. Kuda room tour, ovo je kafić tour. Mnogo je slatko. Kao što vidite, ovdje vam je veliki park. Ovdje verovatno me ljudi dole gledaju, znači neka hvala. Very nice. Sad ne smijem da vam okrenem ovdje, zato što će da se vidi cimer, kao ne želi. Dobro jutro, dragi moji ljudi. Dobro došli. Ponedeljak. Dobrodošli u moje kući. Dobrodošli u jutro iz mog omiljenog, najomiljenijeg, najudobnijeg mjesta na celom svijetu. A ovo što drnda su ovi što prave zgrade okolo, znači, ali dobro, to nema veze. Sad ću da prestanu. Danas je ponedeljak. Mi smo jučer bili na svadbi u BG-u. Meni su noge otpale od onih štikli i ne budu vam objasniti. Imam utisak da mi dalje pulsiraju noge. Danas odmaram, danas uživam. Nisam bila kući više od mjesec dana. Tako da sad ćemo da ustanemo i da pravimo kaficu u mojoj kuhinji i da jedemo dedine trešnje. Ne znam da li je vama, ali meni alergija je krenula. Znači, sve me ovako srbi, i oči su mi crvene i tako dalje. Nos mi curi ujutru obavezno. Ne znam na što sam više alergična, ali to nije toliko strašno kako u ljudima da bude. Koliko gledam oko sebe i vidim ljude koji se bore sa različitim stvarima. Zašto kažem bore se sa različitim stvarima? Jer sjećam se kad sam se ja borila sa nekim psihičkim problemima, pričala sam vam o svemu tome, tada sam baš vidjela ko je uz mene, koliko tad podrška znači i koliko tad znači da te neko voli, samo da te voli i da bude tu pored tebe.
sad, kako sam u kontaktu sa nekim ljudima i prolaze kroz probleme različite, vidim da ljudi su dosta zatvoreni, i ja to razumem, kao neću da pričam o svojim problemima, neću te zamaram. I ja sam takva bila, ne želim da se otvorim, možda su moji problemi sranje u odnosu na tvoje ili na nečije, neću da pričam o tome, neću da zamaram ljude, ali ono što sam ja shvatila da je najznačajnije kada ti je teško, jesu ljudi koji te vole. I ljudi koji su tu ne moraju da ti kažu, ne znam ja šta, ne moraju da ti daju savete, ne, nego da te osluškuju šta ti je potrebno. Ako ti je potrebno, samo neko ti kaže, ja sam tu što god ti treba, znači piši mi, zovi me u pola noći, u pola dana, već ti je bolje, čim ti neko to kaže. Shvatila sam kolika je ta važnost osluškivanja ljudi i empatije bitna. Još bitnija sada u današnjem svetu kad se dešava svašta, gdje ljudi za koje ljudi kažu da su najduhovitiji, da su najnasmejaniji, oduzimaju sebi život i kao zašto, zbog čega, nemamo pojma. Najlakše je sakriti nešto što nas muči humorom i smijati se glupostima ili praviti šale na nečiji račun. Najlakše je to raditi jer tako izbjegavamo probleme, guramo po tepih i pravimo se da je sve ok, bolje nam je osjećaj. Međutim, ovim želim samo da vam skrenem pažnju da vidite, da osluškujete svoje prijatelje, svoje roditelje, s kim god ste u kontaktu, ko vam je blizak, da vidite šta im je potrebno, jer brzo živimo i onda ne stignemo da vidimo da neko se učutao, neko nema volje za nešto, neko volela bih kada bi pogledali oko sebe i vidjeli kako su ljudi oko vas. Evo me, krenula sam u šetnicu. Dan je prelep, idemo do Morave. Ne može bolje. Gledajte kako su lepe ruže. Inače, pokušavam kad šetam da ne držim telefon, da pričam sa nekim, da ne stavim slušalice, nego da totalno budem sama sa sobom. Jer sam provalila da kroz te sve stvari na neki način bežimo od sebe. Ono, da ne daš telefon, da ne bi bio sam sa sobom. I trudim se sad da budem sama sa sobom i da vidim zbog čega nekad bežim od sebe. Koji se to strah kriješ? Jer kad pogledaš, nikad nećeš moći da pobegneš od sebe. A mi konstantno pokušamo da pobegnemo. A gdje ćemo da stignemo? To je pitanje. Tako da ja pokušavam da manje to radim. I verujte mi, nije jednostavno, jer terate, razumeš, terate da uzmeš telefon, terate da pustiš muziku, terate da pričaš s nekim, ti ne bude kao dosadno. Aj probaj da ti bude dosadno. I evo ga, moj omiljeni park na celom svetu. Gledajte vi ove oblake kako su lijepi. Ovo mi je jedna od omiljenih zgrada u Čačku iz samo meni poznatog razloga, valjda što je ovdje nekako smirno, lepo, tu je odmah park. Ne znam, ali jako mi se dopadaju ove terasice ovdje. Tako da pozdrav za sve vas koji živite ovdje. Ovo je park gdje sam se igrala kao mala, međutim sad je sve drugačije naravno nego kad sam ja bila mala. Ju, kakva igra! Sramote, pa zar pred kamerom? Ja sam se malo našminkala da pokrijem ove moje podočnjake zato što sinoć mi je došlo i toliko sam se isplakala i toliko mi je to značilo i tako mi je trebalo da to izađe iz mene. Ovdje sam osjetila, znači, olakšanje, tako da ako možete da plačete i ako osjećate neku knedlu u grlu ili da vam je potrebno da plačete, plačite, lekovito je.
Istina. Sada ćemo da idemo do Vajkikija. Da isprobamo neke stvari malo. Da se malo zabavimo, a posle ćemo da vidimo, da slušam neka predavanja i nešto. A, trese mi se ruka. Nešto, zato što kreće junski rok i apsolutno nisam spremna za taj junski rok. Ok. Zašto mi se voliko trese ruka? Prosto sam psihički umorna od cele te priče. Polaži ispite, odlaži ispite itd. itd. I onda pokušavam sebi da napravim nešto da mi bude jole interesantniji. I evo ga, stopić, šopić. Tako da idemo prvo u Vajkiki. Nekako uvek tu nešto nađemo. Ovo ostalo možda odemo, otićemo vjerojatno i u Pepko. Prvo što sam probala, ovo nije žuto, ovo je narandžasto, ali ovdje je svetlo tako. Ovo je, mislim, 600 dinara, ovo je 800. Majica broj 2, ovo je 400 dinara i mislim da je ovo L veličina. Imamo novu majicicu, ona je 600 dinara, ušto je prijatna, baš je, nekako je baš prijatna. Ovo možda bude super za leto i ja nemam ništa ljubičasto gore, baš retko što. Tako da da, žutu ću vratno da uzmem, ljubičasto verovatno. Ovo ne znam jer mi se, brate, mnogo nekako podiže. Gledajte. Idemo. Idemo u Pepku. Probam neke naočare, ali ja ne umem da izaberem naočare sama. Ja ne znam da li ovo meni stoji ili mi ne stoji. Absolutno nemam pojma. Imaju kupovina, se uvek završi za tim da ja idem da kupim nešto da jedem i da ne mogu više da isprobavam ništa. Uvek stanem kod ovih nekih kao zdravih stvari, pogledam ih i prodožem lagano dalje. Što više ja hoću? Ja hoću sladoled i to porodični. Ali ne znam da li baš to uzmem porodični. Jao, naočare imaju i ovde. Živote. Kako ja da vidim od ovoga? Ne. Bože, zašto nisu svake velike? Glava mi nije velika. Ovo je premalo. Iskreno, ove su jako brze. Ovo mi se za promenu sviđaju. Ne. Naravno sam došla i u Lili da trošim pare, tako da ne znam koju masku da uzmem. Na kraju sam ovo uzela, ona vam je 120 dinara i pre sam je koristila, okej je. Dobro jutro, dragi moji ljudi, iz moje kuhinje. Uzela sam juče ovu kesicu, ovo pijem retko i kao ajde, mogla bi sam to da popijem. Samo da vidim, možda bi bilo lepo da bude u ovoj proviznoj, pošto nisam odavno pila iz ove. Sad da popijem kaficu, da čitam neku knjigu i onda da vidim šta mi sve treba jer idem poslije za Kragujevac. Danas je 2. jun, ali meni je maj bio nekako, ne znam, težak mjesec. U smislu, nekako izdešavale su se sve one tragične stvari i čovjek ne može da se ne zapita različita pitanja, da se ne preispituje i da se pita gdje mi to živimo, šta se to dešava itd. itd. Evo me ljudi, stigla sam u Kragujevac, ne znam ni šta sam posljednje snimala. Uglavnom, bio je prepun bus, uvek se zeznam, idem tim u 2:30 i onda se skuvam, stojim jer je toliko ljudi. Popila sam već jedan sok, skuvala sam kafu,
da pojedem nešto malo, da da dođem sebi od vrućine i uključila sam jednu mašinu i sad malo da sredim ovu sobu jer nakupi se prašine kad me nema tu. A glavna stvar jeste da mi Milan dolazi za 3-4 sata. Evo me, ljudi moji, raspakujem se. Usisala sam, malo sam obrisala prašinu i sada da vidimo što treba da se ubaci u ormar. Problem kod mene jeste što ja nisam organizovana. Tačnije, moj orman je sređen cijelih, daj Bože, 2 dana i onda nastane haos. I onda ja ovako otvorim ormar, a on ispadne nešto. Zapravo je problem što ja ovdje nemam police, nego mi je, ima samo jedna polica i ofingeri i onda mi sve to pada, a ja se trudim javno da to sredim. A ovo ovdje. Ovo stoji jer ne znam gdje da stavim to. Ne znam ni šta ima u onoj kesi. Jao, i moja bivša cimerka bi mi rekla, sad Anđelija moja, kako ti živiš? Ljubim te, Milice. Živim, šta ti kažem, odlično živim. Meni je dobro u ovom haosu, ovo je kreativni haos. Dođi, molim te da mi spremiš, da mi pospremiš ovo. Kad budeš nervozna, znam da te to leči. Mene za divno čudo ne leči, zato i živim u prasetini. Ćao ljudi i dobrodošli u novi dan vloga. Danas je subota. Ja sam se obukla, spremila i naravno da čekam Milana da se on ko mlada spremi jer njemu treba 2 minuta, a ta 2 minuta zapravo traju 10 minuta, ali ajde, ne veze. Tebe. I idemo da kupimo sokić i da pijemo sokić i da se prošetamo, da se razbudimo i posle ja da učim za junski. Ako ćemo mi da kupimo sok, mi ćemo odlučiti da pijemo sok, neću ga gledati. E, nemoj mi pametuješ sad, si mnogo pametan. Idemo da pijemo sokić, ja častim, on plaća. Jej! Uzeli smo sokić. Ja uvek pijem ovaj što je najkiseliji, grejpfrut, pomoranđa, džumbir, limun. Kako je dobro, znači pre dobro. Jedna od starijih, ali lepših uličica u Kragujevcu. Ne znam kako vi, ali ja kad stavim naočare za sunce, imam utisak da ja niti čujem dobro, niti vidim dobro. Zato ja prelazim ulicu na... kad ne treba se prelazi ulica, razumeš? Nije do mene, do naočara je. Vrlo zanimljiv shopping. Prezanimljiv shopping. Paže kako izgleda, prelepo. Da li ima nešto što želiš da kupiš? Ovo je raj. E, izgleda da ja volim drugi raj. Ovo nisam imala da ima ovih... ovo, na primjer ovo nemam pojma. Imam neke knjige o Novaku, ali ovo prvi put vidim. Ah, gdje bi mi drugo završili nego... u knjižari. Jako je slatko. Da li ste možda čitali ovu knjigu? Ja od svih knjiga... šta vidim? Strašno. Ajmo. Sela sam. Na kafić. Nemoj, ovo je najbolji kafić s najboljim kafama, stvarno. Samo smo uzeli kao nešto random smo uzeli, ono kao klasiku. Prošli možda si ti uzela ono Nutella, ne? Sa Nutellom. Kafa s Nutellom. Sve ima. Kaže? Tu su moji prijatelji. Čekaj, nisi u fokus, ajmo opet. Kako će da se smeš, kao ovo budu šati to? Tu su moji prijatelji, ne prijatelji. Voli, kako ti je kadar? Naočar, naočar. Šta mi je? Molim te, sedi tamo i nek te snima, on nervira me ovo ovde. Snimaš me? Snimaš me? Ne snimaš. Ajde. Anđelija. Pa da snimaš. Pa ajde, pričaj. Snimam pa se. Pa snim je, časno idemo u kuću. Pa snimam je, pa snim. Ne snimaš je, vidim u glavu. Aj, u što hoćeš da se kradim? Ajde, da u što hoćeš. Snimam. Pa, ne snimate, ajde, snimam ovakvu tačkica, nije počeo snimati. U flašicu Coca-Cola. Ajde. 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 Koliko ovde ima? E, ljudi moji, hvala vam na gledanju. Vidio sam nekom novom vlogu. A šta ću ja da dobiju za Coca-Cola, ništa? Ti će da dobiješ snimak. Hoćeš ovdje Coca-Cola, hoćeš na trapici? Pa neću.
dobit ćemo Coca-Cola i ja dinem palačinku. E pa ljudi moji, ovaj vlog snimam toliko dugo da pojma nemam šta ću ubaciti, šta neću ubaciti jer ima baš dosta nekih snimaka. Hoću ovdje da ga odjavim, da vam se zahvalim što ste pogledali ovaj video. Sad ću da vidim šta će da ide. Sad sve što ste vi pogledali, to je izabrano da vam i ole nešto koristi ili da vam bude interesantno, tako da nadam se da vam je nešto služilo i da ste se bar zabavili ili uživali gledajući ovaj vlog. Ostavite mi like ako jeste, da znam. I ljubim vas puno i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!